Gdje ste ljudi, dobrodošli u novi klip i danas igramo Neblow. U ovoj epizodi ćemo opet da igramo Mayhem mod, ali nećemo ovaj put sa botovima. Idemo sad, ima i nogomet, bože dragi, ali nećemo to sad. Imamo vrijeme. Idemo sa ljudima. U prošloj epizodi sam vam kazao pa evo sad ćemo da odigramo s ovim Bulbasaurom. Sad ćemo sa Bulbasaur. Bulbasaur. Samo. Saur. Idemo. Idemo sada, ovo je druga runda, sad sam vidio kako neki lik pobjedio. I idemo da igramo. Evo ga ovaj neke, kako napravi takva slova, bože. Ja ću to da napravim. Pa ću snimati sa onim slovima kakva su ovog. Ja, evo, zaužio mi ovo. Vidi ovo, sve mi je ovo plava. Ne. Rekao sam vam da ovo ljubičasto u nekoj drugoj, prvoj, trećoj epizodi. Sam vam rekao da objasnim vam kako se igra ovaj Neblow. Mada to svi znaju kako se igra. Ali eto da vam malo objasnim, da ne zaboravim. Ja, bože, ima onaj plavi. Evo ih. Oh my god. Bože, izgleda ovo koliki je. Eno ga. Oh my god, vidi skina u ovog. Evo ti ga, na, hajde sad. Hajde. Oh my god, ne. Evo ti ga, na. Ne. Joj, već 2 minute snimamo. Al Bulbasaur se ne predaje još. Idemo mi da timamo sa ovim. Idemo. Ne. Ne, jesam glup. Bože, jesam glup. Ne, sad će se plus. Eto. Ljudi, to je bilo to što se tiče epizode. Nadam se da ste uživali.